Čim ste tu izašli, sigurno ste zvanje. Evo, mi smo došli da vam poželimo da što pre ozdravite. Naravno, što pre i u toku dečje nedelje da budete već kući. I doneli smo vam neke skromne poklone da se malo rasteretite. Da još i izrade tu da vidite šta su vaši drugari. Nije, ali ja tako lepo i imate ide. Evo, neki nekresni kovnici, naše male bebe pravi. Ne znaš da boje, ali šljolja. U svakim da li poruka. Tako je poruka, deca smo slikavala. Evo, to ćete vi sve posjedati. Da ih vladite, lopove i sve.